Pozdrav, dragi gledaoci vloga Stihomanijak. Poenta ovog mog vloga je da probam da se okušam kao tekstopisac. Stvar je jednostavna. Ja prvo napišem pesmu na papiru, zatim za nju osmislim i melodiju, što je poseban izazov za mene, a onda je prezentujem na neki moj način u videoklipu, a sve u nadi da će neki izvođači to videti, da će im se dopasti i da ćemo otpočeti saradnju. Ispod nekih mojih prošlih video radova stali su komentari: dao sam ti minus jer falširaš, ne znaš da pevaš i slično. Okej, ali poenta nije u tome. Jer moje ambicije nisu da budem pevač, već samo autor pesama koje će, Bože zdravlja, pevati neki mnogo bolji od mene. Da ne dužim dalje, pesma koju sam jutros napisao zove se Ako se budeš saplela na splavu. Namenjena je muškom izvođaču i po žanru je nešto između narodnjaka i starogradske numere. Ide ovako. Joj, ako se budeš saplela na splavu i prosula se svom dužinom baš, telefon će ti upasti u Savu. Ja da ga vadim, neću to da znaš. Ako se budeš saplela na splavu i prosula se svom dužinom ti, s prizora tog ću okrenuti glavu, od blama neću te poznavati. Da li je to piće delovalo mala, što ti je krivuda hod? Da li je to piće ili je do splava, kome nemira nije pod? Da li je to piće delovalo mala, što ti je krivuda vhod? Da li je to piće ili je do splava, kome nemira nije pod? Ako se budeš saplela na splavu i prosula se svom dužinom baš, telefon će ti upasti u Savu. Ja da ga vadim, neću to da znaš. Ako se budeš saplela na splavu i prosula se svom dužinom ti, s prizora tog ću okrenuti glavu, od blama neću te poznavati. Da li je to piće delovalo mala, što ti je krivuda vhod? Da li je to piće ili je do splava, kome nemira nije pod? Da li je to piće delovalo mala, što ti je krivuda vhod? Da li je to piće ili je do splava, kome nemira nije pod? Da li je to piće ili je do splava, kome nemira nije pod? Dun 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 dun.